Minut za svetu Božju reč. Evo proći ćemo i jednu kratku poslanicu Judinu i čitat ćemo prvih 6 stihova iz Judine poslanice. Od Jude Jašaha Mašije, sluge, a brata Jakovljeva, jer on je bio brat Jakovljev, zvanima koji su osvećeni Bogom Ocem i održani u Jašiji Hamašiji, dakle oni koji su osvećeni od Boga i održani u Mesiju, u Hristu, koji je spasitelj, milosti, mir, hesed vešalom, i ljubav, ahavah, da vam se umnoži. To je taj božanski mir, božanska milost, njegov hesed i njegov ahavah, ljubav da vam se umnoži u vašem življenju i hodanju sa Bogom. Ona kaže ljubazni, ili pak ljubljena braćo, starajući se jednako da vam pišem za opšte vaše spasenje. To je, dakle, opšta poslanica, katolička. Bi mi, katoličko znači sveobuhvatno, opšte. Bi mi potrebno da vam pišem moleći se da se borite za pravednu veru koja je jedanput data svetima. Oni koji su Božji, oni treba da se bore za tu pravednu veru koja je jedanput data svetima, data je kroz starozavetni i kroz tekst i kroz Hristovu službu i njegove poučenje. Jer se uvukoše već u to vreme neki bezbožni ljudi, ljudi koji su religiozni, a nemaju Boga, koji su davno određeni na ovo osuđenje i Boga našega blagodat pretvaraju u nečistotu. Blagodat Božju, božanski hesed, pretvaraju u nečistotu jednoga gospodara Ahajaha, Boga, jednoga gospodara Boga, Elohima, i Ahajaha, našeg Jašaha Mašijeh, odriču se. Dakle, odriču se gospodara Boga i odriču se Ahajaha, onoga koji jeste naš Jašaha Mašija, njega se odriču. Ali ću vam napomenuti, kada i vi znate ovo jedan put da Ahajah izbavi narod iz zemlje egipatske, potom pogubi one koji ne verovaše. I znamo ta Korejeva pobuna, i bilo je mnogo pobuna kada su izašli iz Egipta i zbog te pobune naroda Mojsije udario 2 puta onu stenu, to je njegova krivica doduše i nije ušao u obećanu zemlju. Kaže, i anđele koji ne držeše svojega starešinstva, oni anđeli na nebu, trećina koja je zbačena na zemlju, nego ostaviše svoj stan tamo gde su živjeli, ostavio je u večnim okovima pod mrakom za sud velikoga dana. I ti anđeli koji su se pobunili, Bog ih je stavio u okove za okove mraka, za veliki dan suda, kada će Bog suditi po pravdi ovome svetu. Vidimo da Jakov piše vrlo, vrlo jezgrovitim jezikom. On ima vrlo kratku poslanicu, ali je poruka vrlo jaka za verujuće ljude, za one koji stoje na strani Božoj i koji veruju u Boga stvoritelja, u Hrista spasitelja, gde su se uvukli neki bezbožni ljudi, ali su religiozni, ali su bezbožni i koji blagodat Božju, božanski hesed, jednostavno skrnave i uče nešto drugo. I to vidimo kada čitamo Pavlove poslanice i druge poslanice Novog Zaveta, šta se sve to dešavalo na takav način. Neka nas Bog blagoslovi da stojimo na njegovoj strani i da budemo njegov narod i njegova deca. Lep pozdrav svima.